sam i četkom i vodom i ovim peškirom na kraju, znači blistala je, posle 5 minuta svi su je izgazili, veruj mi. A kad donose vodu, mora neko da briše, šta ćeš ti da radiš? Pa obrisala sam jednom i uveče ću još jednom, ne mogu jedino ceo dan da se kupam tu u blatu, razumeš? Stvarno je nezahvalan posao taj moj, najnezahvalniji. Uzmi samo ovaj porcviš pa pokupi vodu, ne moraš rukama ništa da radiš. Pa uradila sam, Ljubo, to bukvalno pre pola sata. Ozbiljno ti kažem, znači bili su prisutni i Ša i evo i Danijela, razumeš, izgaskali su i ono posle je užas izgleda. Stanija je osoba koja je navikla da manipuliše ljudima, svima nam je to vrlo jasno, koristi atribute koje ima i donekle je ovde uspela na farmi. Što se tiče perioda u kom sam ja TZV gazda, na to će moći da zaboravi. Ja sam rekla ako postoje budale koje će raditi tuđe poslove, neka rade, ali poslovi će morati da budu završeni. A drugo dana sam opet dobila da ribam pod, znači oribala sam da se sija tamo u dnevnoj. Kuhinju sam bukvalno ribala sve ono blato, pa sam opet prelazila peškirom. Samo što sam odradila svoj deo posle, izašla sam odmah napolje da se ljuljam. Ona je rekla ajde ti špajz sredi. Sredila sam odmah i špajz. I opet sam izašla i samo što sam krenula da pričam sa Filipom, ona je izašla i rekla a ti opet... Slijede vijesti minut